Čekaj da vidim da li ovo može da se preokrene. Ne može. Evo, ovo je moja terasa, ovo je moj ulaz, ovo je moja klupa. To je znači okućnica. Slušaj sad, slušaj sad. Ja i onako nisam bila neka lutalica, zujalica. Kućna buva sam uglavnom. Tako da meni ovo ništa, nešto specijalno ne predstavlja poteškoću što ne daju da se ide. Ja i onako nigde ne idem, brate. Sedim kući, to što izvedem kuće do klupe, to mi je sve. Ako odem u pozorište, onda organizujem specijalno čuvanje kučeta i tako dalje. To ću morati da promenim. Slušaj, slušaj šta je bilo juče. To sam pričala u live-u na Facebooku juče, ali niste svi bili. Jebi ga, niste svi bili. I sad ne znate mnogi od vas. Na toj mojoj klupi koju ste valjda videli, kuvam kafu, sede dve građanke. Neću kažem seljanke, zašto nisu seljanke, jer su u gradu, građanke. Dve građanke sede, sam čekaj da utišamo ovo. Sad ja vidim, ne poznajem ljude, žene, ne poznajem ih. Ne znam koje su, znaš. Međutim, jedna od njih je sela na tu klupu, tako što je digla noge na klupu, skroz, onako opružila se, izložila svoje dražesno lice suncu, znaš, i u vedracima. O, kažem, dobro, ja malo posede na stepenicama, znaš to dole, ko velim, valjda će da odu nekad negde. Ma jok bre, to rešilo tu da živi, znaš. Imam zvon. I jao, majko moja, mila, što sad da radim? Cevi tanje. Vidim ja, ona neće da se ovako išu šanse nema. I ja prilazim i kažem, ljubazno, majke mi ljubazno. Kažem, hoćete malo da se zgusnete, da sednem i ja. Kad ova građanka jedna skoči. Da ste vi normalni u doba korone, je da se zgusnemo, taman posla, taman posla. Na što da li ste vi normalni me malo onako? To je bio okidač. Ja kažem, dobro, nemoj, ajde, nemoj da se zgušnjavamo, ali onda vi da ustanete i da ja mogu da sednem na moju klupu. Ne dolazi u obzir, kaže, to nije vaša klupa. Kažem, kako to misliš, nije? Jeste moja klupa. Nije to vaša klupa! Kažem, slušaj, ja ustanem evo ovde, na 2 metra odatle. Kroz infostan, svakog meseca plaćam građevinsko zemljište i okućnicu. Znači, jeste moja klupa. Ona kaže, sad nije sigurna da li je to tačno i da li ja pričam istinu, pa onda kreće pogrešnom stazom. Pa kaže ovako, kaže i ja tu stanujem. O, gde me nađe? Kaže, gde staneš? Pa kaže tu, pa pokaže na moj ulaz. Naravno, svi znamo da ja znam ko stanuje kod mene u ulazu, tu nema diskusije nikakve. Kažem, i onda ja tu, meni puca film. Zašto? Zato što ja ne volim kad ljudi lažu. Ja pre svega jako, jako mrzim kad ljudi lažu. Sve mogu da podnesem, ali laž, čak i belu laž ne podnosim. Mnogi me kritikuju zbog toga, ali to je istina, ne podnosim ni belu laž. I ja sad je otvorila Pandorinu kutiju. Ja kažem, nemoj da me lažeš, pod jedan, pod dva, ajde obe da ustanete i da se sklonite odatle, hoću ja sednem, pošto ne mogu zajedno s vama. Kad ova druga kaže, i ona se zajebe, mada ja nemam ništa protiv nijednog naroda, ali ako me napadaš, ima da imam. Kaže, gospođo, vi danas niste popla, niste popila lekić. Au, ja kažem to, ako tebi u tvojoj državi za normalno ponašanje treba da se pije lekić, ti onda imaš veliki problem. Tu sad ona popizdi. Ja ostanem mirna i kaže ovoj drugoj koja je ispružila noge, kaže, ajmo da idemo. Ova druga kaže, ma neću da idem za inat, baš me briga. Ja kažem, idi bre, vidiš da te tera drugarica, idite. Ne, sedi. I onda ja odlučim da tu stojim pored njih. Znači, stajala sam na metar i po.
od njih pored klupe i slušala šta pričaju. I premeštala se s noge na nogu. Na kraju su popizdele i prešli na drugu klupu. E. I onda je krenula igra nerava. Onda je krenula igra nerava jer se približava policijski čas u 5 sati. Meni je lako da u minut do 5 utrčim u moj ulaz i da odem kući. Njima treba malo duže. Ali sad su one takmičile sa mnom da li ću ja i koliko ću da izdržim. Naravno, otišle su prve. E sad, danas, s tim u vezi, ja očekujem moje kučkare iz mog ulaza u 4:30 da se nađemo na mojoj klupi, na našoj klupi i da se sunčamo i da idemo kući u 5 sati kad moramo da idemo kući. Jer, ovo je sad najvažniji deo priče zbog koga sam dodatno popizdela od jutros. Danas sam sišla sa onim frizerskim gumenim rukavicama, nemam druge, nemam hiruške. Imam frizerske, odlične. Sa 2 pune crne kese za selidbe sam napunila ove đubretom. Najviše je bilo kućnog đubreta koje je neko izneo da ne bi išao do kante, ubacio tu u onu zajedničku kantu koja je samo za papirne maramice. Onda je bilo maski, onda je bilo raznih otpadaka. Trpela najveći smrad dok to sve nisam pokupila. I neću da mi niko kaže da to nije moja klupa. Moja je.